Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja gošća je, uvek sam onako nešto razmišljao kako da je najavim, bila je nekoliko puta u 30 minuta. Jednostavno, reći ću Jelena Jovičića. Hvala, Reki. Dobroveče, dobrodošla u moju emisiju i u neku desetu sezonu. Jeste, čestitam ti, od srca ti čestitam, fantastičnu emisiju. Imaš ovaj format si ti smislio i ja ne znam da li ko je nastavio to da radi, da se uopšte uključio u tu vrstu projekta, ali ti eto, već 10 godina to radiš i svaka ti čas, obzirom da mi znamo da si ti i tamo i ovde, kako sve to postižeš, ne znam, ali eto, verovatno što neko reče, Bog ti sve dao, pa... Da, ti ništa nije teško. Pa, nije, stvarno mi nije teško, a inače interesantno je u komisiji. Znaš, ono, kad kreneš neki projekat, znaš i sama, kad glumci rade neki pilot ili nešto, nešto je neizvesno, ne znaš da ćeš da uradiš. Ja kad sam krenuo baš prvu sezonu, nisam verovao da ću uopšte izgurati tu prvu sezonu. Pa, ja mislim da je to baš dobro. To je u stvari tako treba u životu pristupati. Ne treba ništa planirati, nešto specijalno. Možeš da planiraš kad si u nekoj zemlji gde može da se planira, a ovde ne treba ništa planirati, nego kako padne, ako se to dopadne našem narodu, jer mi smo vrlo specifični, onda stvarno, ako im se dopada, a vrlo je gledana emisija, gledam i na YouTube-u i po lajkovima i gledanosti i subscriberima i svemu tome, tako da, eto vidiš, ispalo je super i tebe je praktično to i održalo. Tako. A ne sad zašto ti nešto tu silio to, nego prosto, eto, tako emisija je dobra, samo po sebi super gosti. Imaš svašta da čuješ, ja često ono, nisam uspjela, na primjer, toliko gostiju prošlo da pogledam, ali da, često to. Nekad kad izađe mi na ono, kao pošto te ja pratim, izađe mi kao neka vrsta suggestions, kao da ja to pogledam, ja obavezno kliknem i pogledam tog nekog starog, novog za mene gosta i slušam njihove životne priče. Fenomenalno. Odlično, hvala ti, Jelena. E sad ovako, radiš, evo kad sam spomenuli ono, pilot, pa radila si sad skoro jedan pilot koji se zove Bontonović, je li tako? Ja moram da kažem nešto o tome. Ja sam veoma srećna, nadam se da će doći do realizacije tog projekta, jer smatram da je to nešto što je danas veoma potrebno mladima, pre svega, Boga mi i nama koji smo u godinama. Čini mi se da se malo neki, ne samo red, nego to lepo ponašanje negde zagubilo u prevodu, što bi rekli, nema ga. Buklja se tu negde po nekim ćoškovima, ono postoji, ali je kao skrajnuto. Danas je valjda nekako vreme došlo da svako može da kaže svoje mišljenje i da često većina ljudi, pošto je isto mišljenika, smatra da je to u redu, a u stvari ne razmišljajući o tome da to možda uopšte nije u redu i da treba da se vratimo back to the basic, opet na početak, to stalno ponavljam i kod tebe u emisiji. Znači, lepo ponašanje. Ova emisija je kulturiška za decu, gde Kubur i ja smo mama i tata, imamo dvoje dece. I onda u prvom delu, da ne otkrijem baš sve, ali u jednom prvom delu radimo sve pogrešno, što je vrlo komično i smešno, a onda posle u drugom delu, kada nas deca u studiju isprave šta nije dobro sa Minom Lazarević koja to radi sa njima, šta nije bilo dobro, oni gledaju taj video pa kažu, pa onda u drugom delu mi uradimo u stvari kako bi to trebalo da bude. A i sa druge strane je edukativno. Jeste, vrlo edukativno, kažem, ne samo za decu. Ne samo za decu. Da. Odlično, odlično. E sad, gledao sam relativno skoro, i to je jedna, ja mislim da je jedna od boljih emisija, čini mi se, trenutno na našim kanalima, onda ja kad dođem u Srbiju, onda motam tako kanale i onda gledam razne neke emisije. Nemamo baš neki poseban program, moram priznati, ali ova emisija mi je zapala za oko. A to je 60 najlepših narodnih pesama na radio televiziji Srbije. Ti si tu bila gošća. Jeste, da. I zaista fenomenalno. Cijel koncept emisije je fenomenalno, mislim, onako drugačiji i baš mi je onako zapalo za oko, ali znam da si i uživala dok si bila tamo. Kako ne, da. Prvo, ta emisija, ne znam koliko su gledaoci i ljudi koji to stvaraju, a božanstven je ceo taj kadar tamo na RTS-u koji stvara tu emisiju, uopšte tu vrstu muzike čuva, na čelu sa, ne znam, Dušanom Šukletovićem i koji stvarno se u to čovjek i razume na kraju krajeva i Jovanom. I mislim, neću sad da nabrajam, ali ću nekog sigurno da izostavim.
Ja sam nekada radila šljivik sa njima, pa su se to setili, pošto sam i u šljiviku pevušila tu izvornu muziku, onda su se setili, videli da bi mogla možda da učestvujem u tome i bila mi je velika čast što su me zvali. Mogla sam da biram pesme, ja sam izabrala Sevdalinke dve i još jednu Šumadijsku. Šumadijska nije ušla u konkurenciju jer prosto morala je da se ograniči na 500 pesama, ima ih mnogo i ne mogu baš sad sve pesme da uđu u konkurenciju. Ali eto, kad ja pođeh na Bembašu i oj Safete Saja sa Ralije s Marinkom Rokvićem sam narala duet, to je ušlo i mogu vam reći, to su dve antologijske pesme. A što se tiče same emisije, mislim da ljudi nisu svesni da će to biti antologijska emisija i mislim da čak ni u staroj SFRJ dok smo bili nije postojala takva emisija. Nisu svesni šta su napravili. Pitanje je vremena, koliko će vremena proteći, vode uopšte i vremena dok se ponovo ne napravi tako neka emisija. Sad su je uradili i sad uživamo, sad treba da uživamo u njoj dok ona postoji, da. Jer nam tu dolaze pevači od Vardara pa do Triglava. Da. Bez izuzetka. Svi da. Koji su eto ostali među nama, oni su došli. A ima i glumaca, tako je. Ali prvenstveno moraju da znaju da pevaju. Kako da ne, pa da, naročito za izbor, mislim. Da. I to, neće svako ni to da prihvati da peva, jer prosto ne dobro, voli da. To svako. Dosta, glumci, oni su više, mi smo kao malo više urbani, pa kao stidimo se, nećemo to da zapevamo. U stvari, samo je stvar afiniteta. Ja mislim da ima baš dosta glumaca koji vole izvornu muziku, ali se negde možda i stidi da to pokaže. Ja se ne stidim i ja to pokazujem. I onaj ko voli muziku generalno, ne može da se podeli na rock, jazz, izvor, ne znam ni ja. Muzika je jedan, kako da kažem, prelep svet da. U koji kada uploviš ne možeš da kao ovim ulicama neću ići, ovima ću ići. Mislim, ti ideš, prolaziš, slušaš, uzimaš najbolje. Yes. Tako je, ta Beyoncé nakrade sa YouTube-a od nekih tamo iz etno muzike, nekih tamo plemena iz Afrike, pa što se onda mi stidimo da poslušamo nešto što je naše, a malo drugačije. Inače, za nacionalna reklama nedavno u Americi za Coca-Colu u pozadini je naša narodna muzika. Znači. Stvarno? I neverovatno, mislim, potpuno. Koje? Šta? Ja ne znam tačno koja je melodija u pitanju, ali kad sam čuo onako... Samo naša? Da, bukvalno naša, onako ritam, taj šumadinski ritam i ja sam potpuno ono bio u šoku kad sam vidio. To je znači, relativno skoro sam vidio i baš sam ono nekako mi bilo toplo oko srca. Pa mi smo, da, jesno. Naročito ljudima koji su abroad. Ali s druge strane, mislim da je taj naša muzika, naša baština koju mi ovdje stvaramo, imamo, mi smo u tome najbolji na svijetu. Niko od nas, od drugih nije bio bolji od nas. Kad kažem na nas, mislim ceo region. Ne mogu ja da se podelim. Ja jednako volim i Sevdah i Makedonsku i Šumadiju i Vojvodinu i to mene sve nekako da kažem loži. To sam ja. Ono što ljudi nisu svjesni je to da ta muzika je jako egzotična preko. Ja sam svojevremeno 2005. godine imala koncert sa Vesnom Stanković u Edinburgu gdje smo pevali samo izvornu muziku. Mi smo sutra izašli u novinama da sljedeći put ako budemo gostovali to ne smije da se preskoči. Obavezno pogledajte jer kao ta vrsta egzotike to davno nismo vidjeli. Dve žene a kapela pevaju balkansku muziku. To je za njih, oni su bili konsternirani u publici, apsolutno, onda su upali njihovi gajdaši i priključili su nam se na sceni i svirali Aj Ruse, Kosta Curo, imaš, nemam pojma, dakle znaju, ne pitaj me. Ljudi su apsolutno oduševljeni i oduvani balkanskom muzikom. Tako da je to jedan veliki potencijal i drago mi je to što, na primjer, sad u nekoj našoj domaćoj seriji imamo naša jedna pevačica je ispevala, u stvari su samo prepevali, nisu čak ni prepevali. Ja mislim da su skinuli pesmu koju izvode Španci, Cigani na ulici. I eto, oni su, sad su je nazvali, to jest Španci su je nazvali Od Ibra do Dunava. U stvari je to pesma Opa Cupa Šabana Bajramovića. A eto sad su za tu seriju uzeli za špicu jednu domaću koja je trenutno na televiziji i samo su to otpevali. Neka naša pevačica je skinula. Bravo. Radit ćeš nešto sa RTS-om u vezi izvorne muzike, je li tako? Nešto pa ne znam da ću sa RTS-om, mislim, ko to bude voleo da radi, ali ono što bih ja volela to je da omladinski orkestar koji smo nekad premovisali prije dve godine na Kolarcu i koji trenutno ne radi puno, da probam da ih okupim,
i da napravimo neki projekat. Sad kad kažem da probamo, zato što danas sve neizvesno koliko je to moguće, ali ja ću eto, razgovarala sam sa jednim od njih koji radi tamo i eto, to je neka vrsta spojke, to je Aleksandar Miloradović, harmoniku svira, fantastično svira dečku harmoniku, da probamo malo da obradimo našu izvornu muziku, ali kad kažem obradimo, da to bude i dalje da ostane u izvoru, ali da bude malo mladalačkije, poletnije, da prosto privučemo tu mladu publiku, da je prikažemo na, možda na nekom njihovom svetlu, jer sva muzika, ona mora da se menja, ne samo muzika, nego uopšte, sve se menja. Mi moramo da se prilagodimo vremenu u kom živimo i prosto ono što su pevali nekada stari pevači, to je za ona vremena, novi dolaze, treba da prosto donesu nešto svoje i da u tome uživaju i svaka generacija ima nešto svoje. Mm-hmm. Tako je, dobro, znači da. To možemo da očekujemo na nekom, pa nekom da, na kanalu. Pa dobro, ti si optimista, znaš, ono, uvijek se pričalo jedno vreme, ne znam da li razmišljaš i dalje na tu temu, da ostavljaš glumu i da odlaziš iz zemlje i tako dalje, i to jedno vreme se pričalo o tome i to uvek, ta opcija uvek negde postoji i tako dalje, jer živimo u takvom vremenu da zaista ne znamo šta će biti sutra. Jest. I ti si razmišljala na tu temu. Jesam i mogu ti reći sad kad mi kažeš da ostavljam glumu, u stvari to je verovatno pogrešno interpretirano u javnosti. Ja ne mogu da ostavim glumu. Glum je deo mene. To sam ja. Pa zato to je gotovo nemoguće. Nego ja bih mogla samo Ti ćeš naći neku scenu i na Novom Zelandu i igrati i raditi mjuzikle. Tako da nije to... Znam te, pa da. Tako da ja ovo sve što radim, moj posao, gluma i muzika, to ja radim iz ljubavi. Mislim, i od toga ne možemo da živimo. I to je opšte poznato. Mi živimo od posla koje radimo van scene i to nam donosi neku vrstu egzistencije, tužno je ali je tako, ali negde i u svetu tako. Osim one klike glumaca koji radi po Hollywoodu i uzima neke milionske honorare, ostatak ljudi to veoma teško prihvata taj poraz da se glumom bavi iz hobija, a u stvari radi neki egzistencijalni posao. Imam drugaricu recimo u Chicagu, Danicu Ivančić, fantastičnu glumicu, ali ona radi nešto drugo, prodaje nekretnine i od toga živi, a bavi se glumom veoma ozbiljno iz hobija. I to su pune sale, ona puni sale, žena je apsolutno pobedila. Tako da možda je to tako i dobro. Da se prosto, onaj koji ima sreće da se bavi glumom, evo ti recimo, stvarno si imao sreće, zato je potrebna možda najviše faktor sreće i upornost. Da. Upornost je veoma važna, to je prva osobina u svakom poslu, ne samo u glumi. Upornost i strpljenje. Tako je, da. Da naučiš da čekaš i da u tom čekanju ne uveneš, nego da jednostavno ne dograđuješ sebe. Tako je. Tako da ne gubiš vreme. Sve u svemu, kad ti to malo onako pomeriš na stranu i razgrneš, shvatiš da nije samo u našem poslu tako, u svakom poslu je tako. Samo treba biti strpljiv, uporan, znati šta hoćeš i da ti život ne prođe u nečemu što ne voliš, nego onom što voliš. Bravo. Da radiš i da uživaš u tome, da te to ispunjava, ali jedino tako rasteš. A kad radiš nešto što te ne ispunjava i što ono kao ajde od danas do sutra da ovo otaljam, pa valjda će sutra nešto drugo, ne znam, nija, čovjek nije svestan, prođe mu godine, prođe život i kaže gdje mi je prošao život, šta je uvijek, život? I kad dođem onda, baš me skoro jedan novinar pitao kako, da li sam srećen? Ja kažem, pa ja živim u jednom gradu koji mnogo volim, radim nešto što volim, a plus i zarađujem od toga što volim. Pa tako da nisam srećan? Eto, mislim da. To je negde onako, i okružen sam naravno, ja mislim da bez obzira na sve i koliko radiš nešto što voliš, da si okružen nekim divnim ljudima. I ja mislim da je to onako jedan krug. Da, pre svega to je ono što ja isto i kod tebe primećujem i kod svih uspešnih ljudi koji su zadovoljni, a to je ta iskrenost prema samome sebi. Ti kad si sam sa sobom iskren u tome što delaš, ti si i zadovoljan. Ali kada si neiskren, kad to radiš zbog nekog drugog, zbog popularnosti, zbog ne znam ni ja, u jednom trenutku to mora negde da pukne, da izađe na neku frustraciju i ne znam. To nije dobro. Da. Jer tako će onda teško podneti padove. U svakom poslu postoje i usponi i padovi. I kada nešto zaista istinski voliš, to ti kao u braku, postoje lepi momenti, postoje ružni momenti, ali kad ti si vezan za tu osobu, kad ti tu nju voliš, ti je voliš i u njenom padu. Ti je voliš i kad ona nije baš u svom elementu, jel?
E, tako isto i u poslu. Ako nisi iskren i ako to radiš tek onako, kao često, pa onda takvi i brakovi pucaju, tako pucaju i poslovi, i osobe, i ličnosti. Kratak je život. Treba naučiti da voliš sebe, da prihvatiš takav sebe kakav jesi, tako kako jesi, i da umeš da uživaš u svemu tome. Da to bude tvoj odabir. Tako je. Tako, da se vratimo na pozorište malo. Ajde. Spamalot, jel tako? Da, Monty Python, treća godina, jel tako? Jeste, treća tako, godina. Igrali ste je ono, Domu sindikata, igrali ste je po regionu, čini mi se. Jeste, igrali smo samo dve u Sava centru, da smo prešli u Dom sindikata. I odigrali smo u regionu, bili smo u Hrvatskoj, u Opatiji, letos. Tamo smo fantastično prošli, stvarno smo imali predivnu predstavu. Igrali smo tri predstave u Skoplju. To je bila puna opera i balet svaki put. Stvarno su i oni predivna publika i hvala im na tome. I dobri su domaćini kao i u Opatiji. Zatim smo igrali u Tivtu na Purgatorijuma. Tamo nam je bilo predivno u Purgatorijuma. Zato što je pored obale, mislim, i domaćini su božanstveni i tako su svi veseli i kako da vam kažem, ono na moru, pa mislim, super. Predivno. Igrali smo u Novom Sadu dva ili čak tri puta i oni su isto uvijek željni dobre zabave i fenomenalne dobrih musicala. Oni to baš vole, publika koja ume da ceni musical. I igrali smo u Nišu. Na letnjoj pozornici gdje je publika posle, ja ne znam da li uopšte kad imala priliku da na letnjoj pozornici odgleda neki musical, oni su bili farapirani. Znači, celom tom izvedbom jer su došla gomila krem de la krem glumaca da igra samo za njih u tom trenutku i to svi u jednoj predstavi. To prosto neverovatno ono, da zvuči da su tu i Nikola Kojo i Nikola Đuričko i Gordan Kičić i Srđan Timarov i Dejan Lutkić i sad već znaju ga Ivan Marković i Miroljub Ralje i ja. Ceo orkestar, balet, hor, stvarno je to fantastično. Ne, izgleda fenomenalno, ja to preporučujem. Čekate možda da se završi... Mi čekamo da se renovira, da, Dom sindikata. Mi bismo voljeli da odigramo do kraja u treću sezonu da kod njih, jer dosta nas ljudi pita kad će Spamalot, kad možemo da ga gledamo, jer su čuli, to nam je najbolja reklama u stvari, od usta do usta, da je to nešto fenomenalno, presmešno, božanstveno, gde svi uživamo i mi na sceni i publika. I eto, ja ne mogu da kažem konkretan datum, ali nadam se da će u maju da budu u Domu sindikata, pa eto, pratite našu stranicu. Mi ćemo da objavimo na našoj Instagram stranici, na Facebooku i tako. Tako, odlično, radujem se. Ja sam gledao u Domu sindikata, zahvaljujući tebi, hvala. Pa da, tamo. Hvala ti i uživao sam, stvarno sam uživao. A ono što sam gledao i čak sam i na premijeri bio, a to je jedna možda od najgledanih predstava trenutno u Srbiji, Mama Mia. I to je prosto onako zaista spektakl, čini mi se. E, jest. Ušto si skromna. Kako si skromna? Pa ne, nisam skromna. Ja nikad nisam bila skromna. Pa ja sam samo svesna da je to zaista jedan veliki hit i da je to sad ljudima užasno potrebno. Zato što je takvo vreme došlo da svi gledamo u pod, svi smo namršteni, jurimo, imamo previše obaveza, a na poslu isto imamo neke zadatke, ono goals, što bi se reklo, koje ne možemo targete da ispunimo, pa smo... Glava nam je ovolika kao Tiki Boiler, ali onda u jednom trenutku platiš kartu, odeš i odeš na 3 sata na Skopelos i tebe nema. Ti tamo uživaš, tebi bude super. Ti proživiš neku ljubavnu priču ili ne znam, ne mora ljubavno, momci gledaju zgodne balerine. Otkud znam šta gledaju? Nemam pojma. Igraš jedna od glavnih uloga, to moram ljudima koji nisu pogledali i to onako pozivam gledalce da zaista jako je teško doći do karate, to prvo. Znači, kad izađe repertoar u pozorišnoj Terazijuma, to onako planu karte za ne samo Mama Mia, nego i za mnoge predstave u tvom pozorištu, ali igraš jednu od glavnih uloga i zaista je to onako... Igra mamu. Mamu, tako je. Tako Mama Mia. Mislim da mi je to negde kruna moje karijere. Jel da? Da, smatram da to jeste tako jer neće se više vraćati ta vremena kad ćemo moći da ulažemo u tako baš velike projekte. To je hvala Juri Franku koji je došao i to uradio za nas. On je sam bio inicijator cijelog projekta i to je lepo što postoje ljudi koji su malo dalekovidi i koji znaju da ulažu u prave stvari i da prepoznaju moment kad šta treba da se radi.
Tako da, ako bude bilo nekih dodatnih, recimo, meni bi sad peak of my career, što bi rekli Englezi, bio kruna, ono, iznad ovoga možda da odigram u Anything Goes Reno ili tako nešto. Mislim, to su sad neke užasno velike želje i zahtevi, skoro neispunjivi, jer to su ogromne produkcije. To je, pa ko zna, ne znam šta ima, možda to... ne znam šta će se dogoditi za nekih 5-10 godina, ko zna. Pa ja znam, ja ću ostariti, a za druge ne znam. Ti izgledaš sjajno, ja da ti kažem ovako iskreno, izgledaš fenomenalno i znaš šta sam, dok se pripremao za ovaj razgovor, onda sam gledao naše stare emisije. I kako smo izgledali. Evolucija. Da, prva emisija naša je bila, verovala ili ne, pre 7-8 godina. Ma nemoguće. Jeste. 2010. Ma nemoguće, stvarno. Tako je. Prva, onda je bila jedna, druga je bila 2014-2015. I u toj prvoj emisiji si ti imala neki rap. Ti si rap imala, da, i to... Da. Mnogo smo... Jeste neki šiški. Mnogo smo bili lepi imali. Da, kao neko dete. Jeste, kao neko dete, ali to je bilo slatko. Da, što bi rekla ćerka moje drugarice, kaže, sad povodom toga tih velikog protoka godina. Sad kaže, vidiš, Janjo, ćero, mama je isto živjela, ja sam živjela u istom ovom stanu u kojoj sad živim sa vama. Ja sam isto ovdje živjela od kako sam bila bebu u ovoj zgradi. A ona kaže, je li to bilo pre dinosaurusa ili posle? Kada je bila mala. Znači... Tako, mi smo kao neki dinosauri. Dobro, izgledaš dobro. Šta radiš ti da izgledaš tako dobro? Ajde onako, obično te to pite, jao, kako? Kako, mislim, znam da vodiš, čini mi se, jedan normalan život. Ti potpuno jedan porodični, imaš porodicu, imaš decu. Imaš, ono, prelažela si onako sa decom sve moguće bolesti i tako. Jel' jesi? Sve bolesti su. Ali ja i dalje to radim. Mislim, moja deca su show program. Majke, mi smeh odraz olimpijade, u njima uživam. Mi svaki dan imamo neke nove. Ja sve to beležim normalno, uredno, da. Sad imam u telefonu, nekad sam u svesci. I napisat ću knjigu. To je predivno. Mislim, to kako oni razmišljaju. Mi treba da učimo od njih. Oni fantastično razmišljaju. Oni se igraju. Od svega naprave igru. Od, ne znam, najobičnijog onog sedenja u krevetu i, ne znam, ja, ono, češkanja i razbuđivanja. Sve kod njih... I te mašte koje imaju. To je neverovatno. Fantastična mašta. Koja stvarno može svašta. Onda sam naučila, recimo, mnogo toga od dece. Kako da pristupam nekim problemima u životu i nekim ljudima. Prosto sam od njih dobila jednu vrstu neozbiljnosti koja je u stvari suštinska da bi ti život bio lakši. Jer oni isto sve prolaze, iste probleme kao ti i ja. Znači potpuno i njima kasni voz i njima sve, ali oni ne vide taj problem. Znači oni nemaju taj problem. Tako da ja sam rešila da... Oni se ne nerviraju, da, na to misliš? Ne, uopšte šta više se izriče na šalu i sve njima smešno. Tako da dosta toga sam učila od moje dece i mnogo im hvala na tome i eto, to je. Koji su ima afiniteti, onako? Možeš već da prepoznaš nešto, jel? Ma, te će biti 100% neki arhitekta. Znači, to dete gde god mi prolazimo, on, mama, vidiš, ova zgrada, on je dobar. Ja bi ovdje pomerio ovaj zid, a ovdje bi izbacio terasu, jer oni moraju da imaju neku terasu, ovdje bi spustio stubove i tako. On je skroz u tom fazonu i sve samo gradi, SketchUp, molim te, skini mi AutoCAD, hoću da idem kao na te kurseve, prosto dete jednostavno voli, možda je povukao na mog tatu, tata mi je arhitekta. A Anđela je, ona je diva na mamu? Diva, ma kaki, ja sam za nju ništa. Ona je apsolutno dominira u svakom trenutku. I peva, i igra, i glumi, i ona je sva važna. Ona kad ti saopštava nešto, to tako saopšti, da ga pamtiš za ceo život. Mnogo je šarmantna, mila, draga, onako tanušna, svi zovu palčica, a u stvari otrov se to ispak krije. Znači, moguće da će negde tvojim vodama da krene? Pa moguće, da. Mislim, eto, ne znam, to se ne znam. Mateo mi govori dva jezika, svetska, francuski i engleski, perfektno, kao maternji. S tim što moram da pohvalim, engleski je potpuno sam naučio. Nikad ga niko nije učio, niti u školi. U školi uče apples and grapes, razumeš, a on priča kokni.
Tako da, i American skida ono što on hoće. Da. Jednostavno ima da uvo, jako dobar sluh, a francuski priča je ili ide u školu na francuskom, tako da on to je njemu dva jezika, svaka čast sine, da pustamo drvo, samo još da imaš, da ti dam krila u nekom drugom smislu i on je već ono, stepenicama iznad. Tako da, vrlo je ozbiljan i tako idu na atletiku, vrlo su srećni i jako smo i mi svi zadovoljni sa njima. I kako da kažem, sad smo trenutno u fazi koja je takva kakva jeste, a to je da decu prosto... Ja ne bih mogla da gledam da mi dete nešto, da tu gori neka vatra, da ja tu vatru ne gasim i obrnuto. Znači da s detetom se nešto zbiva, a da ja ne učestvujem u tome. Tako da počeo od toga da ja njih i odvezem u školu ili suprug ili ja, pa ih pokupim, pa usput pričamo o svemu, pa onda i domaće malo radimo. Što da ne, pa i sa mnom je moj tata radio domaće zadatke, naučio me kako to treba da radim. Pa normalno, lupao mi šljage kad se setim, kad ne znam iz matematike nešto, one naš vaspitne kad sam neozbiljna to ušla. A inače baš je ta matematika bila slaba, ja? Pa znaš kako? Jel jeste? Ovako. Inače i meni iste. Kad treba da krenem u shopping, onda ovaj... Nekad mi čak i ne treba digitron. Onda, ali ovako kad treba za nešto više onda šalim. Onda jadan suprug, ako treba u shopping da se krene. Ne, ima razne faze u životu. Faze godinama, ne kupim sebi ništa, niti nešto želim. Suštinski, ničeg nisam željna. Ničeg nisam željna. Sve mi Bog dao, u nekom smislu imam zdravlje, imam divnu porodicu, decu, imam taj talenat. Da. Šta ćeš više, neko nema ni ono prvo. Tako da, tako? Tako je, apsolutno tako je. Viktor Viktorija, to je predstava koju mnogo voliš, ja sam je gledao prošle godine. Dobila si i nagrade za tu ulogu i tako dalje. I onako, jako lepa stvar. Meni je velika čast, mnogo sam nagrada dobila stvarno, mislim mnogo velikih nagrada. Dobila sam i nagradu grada Beograda i dobila sam zlatnu značku povodom te uloge i uopšte za doprinos mojoj kulturi. Ali jedna od lepših stvari koja mi se desila je da je osoba koja je prisustvovala nekoj premijeri na kojoj sam ja prisustvovala, prišla meni. Inače je osoba koja ne važi baš neku osobu koja je tako iz čista mira hoće nekom prići i reći koju lepu reč. I ne samo zato što ne voli to, nego prosto vrlo drži do sebe. I šta znam, prišla mi je rekla ovako, meni je jako žao što vas nisu predložili za Miloša Žutića. Ja sam bila u komisiji, ako iko treba da dobije, onda to treba da dobijete vi, svaka vam čast. Mislim, ja sam bila veoma poleskana time i to mi je možda čak i najveća nagrada od svih ovih nagrada koje sam dobila, da mi tako neko koje zaista cenim od te osobe mišljenje tu priđe i kaže. Taj koji je bio dal predsjednik ili u komisiji za tu nagradu. Tako da, tu predstavu veoma volim. To je dokaz da ako ste dovoljno uporni, ono što smo pričali, možete da budete istrpljivi i da sačekate svojih 5 minuta da pokažete ono što znate. Jer često reditelji gledaju onako kako mi izgledamo, pa na osnovu toga dobijemo uloge. I tu ulogu, za to sam se ja izborila, sam molila da mi daju tu ulogu. Iako su smatrali da je to suviše mala uloga za mene i ne znam ja, ja sam se borila i dan danas se borim da ta predstava bude na repertoaru, baš zbog toga što je to moja fenomenalna uloga. Generalno, cijela predstava je fenomenalna, ali ja tako uživam u toj Normi Cassidy da apsolutno sam srećna i zadovoljna što je to na mom repertoaru i što smo nas možda 15-ak u svetu to odigrali. Gdje još publika može da te vidi? Koje su to predstave? Ja igram u Producentima, Ulu, Ingu. Igram, to je jedina u stvari ženska uloga, nije glavna, ali je lepa i također zahtevna. Mnogo je lepa. Tako je. I igram u Roxy Hart u Chicagu, igram glavnu žensku ulogu, pored Val McKelly. To je komad koji igramo, musical koji igramo već od 2005. ili 2006. godine, znači evo 12-13 godina. To je stvarno jedan veoma dugačak period. Ozbiljna predstava, ozbiljna uloga, ozbiljna muzika, nešto što eto tako živi sa nama, mi sa njim. To je sad već kao u Chicago nam je neka vrsta člana porodice tamo. Da, kao što je Bule tu i Rade tu, neki to vole vruće, tako nama Chicago. Tako i ostaće Chicago, ja vjerujem, kao neki to vole vruće. Tako je. Ja sam tražila da me izuzmu iz te predstave, da dođe nove mlade glumice, da se pruži novim mladim glumicama šansu. Ali eto, dobila sam odgovor da sam ja tu nezamenjiva još uvek i da
čekaju pogodan moment kad stvarno budem trebalo da odem, onda evo ja dajem. Ko hoće neka dođe, a eto sad nije samo i do mene, vjerojatno i do publike i do uprave. Teško je zameniti Jelenu Jovičić. Pa. To nije toliko lako. To mora da se radi. Imaš nevjerovatno. Tačno, ja sam puno radila. Puno si radila, ti si veliki radnik, ja to znam i ono što nešto je specifično u vezi tebe, a to je osim tog talenta koji prosto ga imaš i to je neme, to ti je dao gore. I to je jasno i to se vidi i to se osjeti. Ali imaš nešto nevjerovatno, kada si na sceni imaš tu nevjerovatnu harizmu. I gledajući te, ne znam, posebno i Mama Mia i neke uloge gdje ste, ja gotovo sam sve gledao što si radila, uvek kad se ti pojaviš, to je... malo je glumica takvih. Prosto, ali sad najozbiljnije govorim, ima na primjer, ne znam, evo ja ću sad spomenuti, Jadranka Jovanović ima, na primjer, taj neki isto, gdje god se pojavi, samo nešto bljesne. Uvijek kad se pojaviš na sceni imaš tu nevjerovatnu harizmu. Možda ti nisi ni svjesna toga, možda te to negdje i ne zanima, jer prosto nije ti to... Ne monitorišem. Ne monitorišem na sceni. Da, apsolutno, ali to se osjeti. Imaš jedan onako sklop svega što je potrebno za jednu scenu, a za jednu scenu koja je onako jedini gotovo musical u Srbiji, a to je Pozorište na Terazijama. Tako je. Pa, znaš šta, ja mnogo volim našu scenu, ja mnogo volim generalno pozorište. To je, kad ja izađem na scenu, ja to veče, apsolutno ništa drugo mene ne zanima. Ja obožavam publiku, generalno publika nam je božanstvena. Mi smo svi zaljubljeni u našu publiku, oni u nas. To je jedna razmena. To nije nikakva floskula, to je zaista tako. I to sve zavisi od publike. Republika je neraspoložena i mi ne igramo, nismo božena. Republika je raspoložena kad se daje, kad mi prštimo, ferceramo na sve strane. Nikad nije isto, kao i u intervjuima, nikad ništa nije isto. Sve to zavisi od trenutka. A opet, s druge strane, ja nisam opterećena ničim. Nisam opterećena da to večer treba da zasijam, da budem fenomenalna, da budem bolja od drugih, da ne znam ni ja. Ja nemam nikakvo opterećenje kad izlazim na scenu. Ja imam samo želju da se prospem tu pred njima. Da im kažem sve što sam imala da im kažem. Ja nemam nikakvu zadršku. I možda je u stvari to nešto što čini da eto, neke stvari dopru do publike. A da, u najblaže rečeno, neću da komentarišem da li se to nekom sviđa, ne sviđa, ne znam ja. Ali moguće da je to. I često u posljednje vrijeme razmišljam da u stvari nije umjetnost kao umjetnost, šta, to ništa ne znači. Nego ljubav. Ljubav koju ti daruješ kroz to. Kao i u svemu, isto pričali smo, u odnosima s ljudima. Ništa to nema nikakvu težinu dok ti ne daš sebe u to. Ti moraš da poštuješ tog nekog s kojim si svoju partnerku, partnera na sceni, da bi ti on uzvratio. I često se dešava da, na primjer, ljudi ne razgovaraju privatno, ali na sceni su fantastični. Zato što se poštuju, vole taj posao. Tako da, eto, možda je to. U stvari, ne znam, jeste, počela da filozofiram, ali... Neka si malo. Dobro. Malo da nam bude i ozbiljna emisija. Da. Ja sam ozbiljna. A ovo mi je interesantno. Kažeš, za glumicu je važno da zna da se poništi. Da. I šegači se sobstvenim izgledom i na sobstven način. Jeste. To mi je bilo interesantno. Da. Pa ja sam, meni je uzor Olivera Marković. Jel da? Da. Ona je maherka u tome. To je njen fah i ja sam od nje učila i još uvijek učim, naravno nikad i neću stići, ja sam toga apsolutno svesna i ne znam da li će iko stići, daj Bože, volila bi. Ona se rodi tako jednom 1000 godina, neka fenomenalna osoba koja je i privatno i na sceni, privatno ju nisam poznavala, sam slušala o njoj, ali i na sceni božanstvena. Ima jedna glumica koju mnogo volim trenutno, koju idem na sve skoro njene predstave da je gledam, koja bi mogla da dosegne, da uđe u neku, da kažem, njenu senku kod njen okrilja, to je Olga Odanović. Ja nju mnogo volim. Olga je kao moja keva. Znači, ja nju kao moju mamu. Ja sam relativno meni... skoro gledao Belu kafu. Ne znam, ja sam si... skoro gledala, pre nedelju dan. Da. Pa, mislim, da. Ja njoj, što kaže, to se sad već počela sam se ponavljam, ali dođe mi svaki put kad bih imala da joj dam 100 evra kad je sretna. Znači, jednostavno, žena je apsolutno pobedila. Sad, što se tiče Olivere, da se vratim na Oliveru i to poništavanje.
Ne možemo ništa u životu postići ako samo insistiramo na sebi i samo i idemo kruto u nešto. U bilo šta, da li ovaj posao kojim se bavimo ili nešto. Znači moraš stalno, budeš strašno mekan i fleksibilan i da primaš udarce i da padneš i da shvatiš da to ništa nije valjalo, ali jednostavno ti ideš dalje. Mm. Tako je i ona sigurno imala neke lošije, bolje, ne, ali je tako se klesala i tako je došla do nekih finesa koje neko to možda ni čak ni ne vidi. Ja to vidim. Te njene finese kad ona ozbiljno ti nešto priča, a u stvari uopšte nije ozbiljna, ali ti ne smeš da kažeš ništa jer je ona ozbiljna. Mislim, pa čekaj, mislim, Olivera kraljice. Jeste, stvarno. Ja sam imao se tu čast da je gledam i poznao sam je. Inače, imao sam čast da je gledam u pozorištu. Da, ona jedno misli, drugo govori, treće radi fizički neku radnju koja nema veze sa tim. Van serijski talent, zaista je bila i to je zaista. A što kažeš i Olga Odanović isto, ja je obožavam isto. Olga je malo jača, da se razumem, nisu one iste. Ona je jača, drugačija boja i sve to. Ali to je ta priča, ona je tu, ona je prisutna, ona se daje, ona ne ništa. Ajde, ne valja, nema veze. A probala je, moraš da probaš. Jeste, tako je, tako je. Dobro, ti znaš, Jelena, da ja obožavam kad ti pevaš. Ti to znaš. Ti si svesna toga. Jutro sam igra koja, sigurno će. Ti si svesna toga, ali sad ćemo da napravimo nešto drugo, zato što neću da kvarim ja. Nego ćeš samo ti. Ti nećeš da kvariš. Ja da ne kvarim. Ne, ti lepo pevam. Ja lepo pevam, ali ja bih da uživam sad, jel mogu to? A možeš da mi se priključi? Mogu malo, ajde, mogu malo. A šta bi volao da ti pevam? Onako šta ti pade, šta ti je na pameti? Pa evo ne znam, ako da bi mi se priključio, mada ja volim jako jednu pesmu Vide Pavlović, koja je snimila sa tamburaškim sarajevskim orkestrom. Jozo Penava je kompozitor toga i on je bio vođa tog orkestra. Pesma se zove Baščo moja, po meni je nepravedno zaboravljena i zapostavljena, a ide ovako. Ta-na-na-na! Baščo moja, kome si šarena, za nedraga ja sam isprošena. Aoj, pa ti dođoh, iz jada ti jade, čemer jade moje duše mlade. Mlade, ti kažem sam mlade. Ovo je fenomenal, nemamo čaše, neću dirati tvoju da se razbije nešto. Jelena, mnogo ti hvala. Hvala i tebi, da što si me zvao. Izvinite ako nije prijao izbor, ali ja volim. Ne, ovo je fenomenal. Ovo je divno i hvala ti mnogo. Radujem se onako da gledamo nekim novim stvarima, nekim novim ulogama. Biće sigurno. Ja se radujem da dođem da te obiđem tamo u Njujorku. Ja te očekujem. Ja dolazim na kafu ili neki smuti. Poziv ti otvore, znači kad god želiš, javi se i slobodno. Mnogo te volim i divan si i samo tako guraj. Svaka čast. Čestitam. Hvala ti mnogo. Hvala ti. Gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danijelača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a. Samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.